Negde oko mladog meseca, u ono doba kada mraz voli da hvata čvrsto obruč oko mladica drveća. U ono isto neobično doba kada taj mrazuljak još i hrapavi travu belilom, a na zemlji ostavi tanku ponjavu od niti mraza. Beše osvanuo mirisni dan zvani šabat, mirisao je na mraz. To je dan kada sam kasnije popodne sretuvši devojku broj 8 zaboravio da je mraz hvatao obruč oko nejakih mladica, da je glatku travu učinio hrapavom, a onu tanku ponjavu sam izgubio iz vida, kao što neko izgubi iz vida šta je doručkovao pre 6 dana. Evo, da li se vi stvarno sećate, pod uslovom da ste levak ili dešnja, šta ste doručkovali prošle nedelje? Eto vidite, razlog toj mojoj nazovimo zaboravnosti nije bila devojka broj 8. Kako bi neko pomislio, već sunčan, zdravi, snažan dan koji je došao u vreme mladog meseca na šapat. Sunce je obrisalo jutarnje pejzaže, ostavivši scenografiju istu, ali sa drugim koloritetom u simbolici doba dana, onoj simbolici samog rađanja, rasta, starenja i umiranja. Iako se ta simbolika sadržinom upućuje na živuća bića u ponavljanju, reč klori treba shvatiti u prenosnom, a ne bukvalnom značenju. Može i ovako, u doba dok je zeleni mlad mesec, u zelenom mladom danu, sa zelenilom novog dana, opkoljavao drveće, travu, mladice, zemlju zelenilom. Bio je šabat još uvek zelen, ko belim zabukvali ste, a zelenim za svim oblizmom, o tako sklonim, mekanim, pamučnim dušicama. Devojku broj ja sam sreo u zlatnom preseku jedne muzičke oktave života, tog istog dana zlatnog šabata, dok je zlatom nebo činilo da zlatom isijavala trava. Mlađano drveće, zemljani put iza mog dvorišta, iako ju je doba dana zlatilo, devojka broj 8 nije bila zlatna, bila je više nekako neugledno naranđasta. Opet za one sa sklonosti ka uvijenoj sarmi od pojmova i reči, a u stvari bila je crnka. Dakle, zabukvali ste, nema ni slova na od neke zamišljene naranđaste kose ili laka za nokte, sa pravilnim izduženim polukrugovima crta lica. Za one koji su skloni matematičkastim opisima možemo pomenuti izohipse ili čak i kružne odsečke, ali crna negovana kosa, boje tamnih dubokih noći, bez meseca ne tako ravna, joj je prelazila lopatice na leđima. Šminke nigde nije bilo na licu, oči pak dva divlja kestena sa plamtećom iskricom. U svakom nije se izdvajala, ni po stasu, ni po visini glasa, ni po svoj puti. Kasnije u toku nekog drugog dana sam imao priliku i tu izuzetnu čast da upoznam njenu kožu temeljno, onoliko detaljno koliko neki poreski inspektor raščivijava ulaze i izlaze svih profaktura uz frakturu živčanog sustava nesretnog preduzetnika. I pronašao sam da njena boja kože je bila tačno boja kože, ni previše bela ni previše tamno puta. Boja kože je bila prosto boja kože, ne može se lepo objasniti ta boja, ali priznajem, ta je koža bila izuzetno mekana, topla i totalno suludo prijemčiva za moj dodir, dok je orošena znojem. Miris kože joj je tada postajao tamjanasti, zlatan prošaran braun prugama, sa malim sitnim plavim tačkicama slučajno prisnutim tu i tamo u donjem levom uglu svake pruge. Male sitne dlačice, tanke, jedva vidljive, golim okom su bile bezbojno svetle i nisu se osjećale kad se prstima prelazi po koži, a mogle su da se uoče tek na jarkom zlatnom suncu. Osmeh joj je bio sa rupicom na obrazu, uvek nečujan duže ostajući na tom ipak prosečnom licu, četvrt sekunde i par stotinki nego kod drugih devojaka.